Dobar dan. Dobar dan. Od nas se kaže dobar dan. Ovo ćemo sakrijemo, Belgijance. No, čekaj sad. Sad gledaj, sad gledaj akciju, ej. Mami. Ajde, ovo. Ovo Ami! Ovamo, ona misli ide tamo. Hajde vam! Ami! Amice! Hajde, hajde tu traži. Pro, traži. Bravo, bravo, gledaj što je šta radi tjera, a? Gledaj cirku, gledaj cirku. Vidiš šta sam ja pričao. Traži, bravo, našla je sad. Ne može da, vidiš? Ovo ti miris, gledaj, ide gore sama. To je to. Evi ga, 100 godina radi, što mora da radi pir, ne? Bravo. Bravo, mami. Di je? Dođi, priđi na moći. Vidim, vidim ja. A ne može da ovače, ne? Ne može da maši. Iako je zaglavio. Zaglavio si, ali tu je. Šta, vidi. Ajde, uvidi si mi ruku, Bog te mazim. Bravo, mami, daj ga. Ne stalo. Vidi, kad ne Bog ti izlomi si mi namešta i inventar sve živo. A šta kažeš? Sviđa? Pa. Miki.